U pravu si, kaže Dušica. Ko je u pravu? Naš sledeći gost. Violinu svira od 6. godine. U najranijem detinjstvu je bio među najboljim mladim violinistima sveta. Odlikuje ga je tehnička besprekornost i neograničena kreativnost. Skoro da nema takmičenja u Srbiji gde nije bio najbolji, kao ni čuvenih koncertnih dvorana gde nije nastupao. Dobro jutro želimo. Dragan Sredović, koji je u pravu. Dobro jutro, pa ne znam šta da kažem posle ovakve najave. Pa nešto nije tačno. Pa dobro, nećemo sad da pričamo mnogo o meni, iako sam došao ovde, jel malo da pričam i o sebi, ali više i o možda i o muzici i toj prelepoj profesiji kojom se bavim. Tako da, hvala na divnoj najavi, zaista je zadovoljstvo biti sa vama ovde. Vi jeste nastupali, malo pre smo razgovarali širom sveta, da li je nekako najlepše nastupati u Beogradu? Apsolutno, dakle, Beograd je, kao što sam već imao prilike da ponovim više puta, dakle, nije u pitanju samo fraza jedna, Beograd je moj grad gde su moji prijatelji, dakle, moj narod i to nosi jednu određenu dozu odgovornosti, ali i ljubavi zaista, jer nigde se ne oseti ta veza možda između soliste i publike, iako je, opet kažem, ta lepota muzike u tome što bez obzira gde nastupao, a zaista sam imao priliku da budem skoro na svim tačkama sveta, mi uvek govorimo istim jezikom i nas razumeju i u Šangaju, i u Londonu, i u Los Angelesu. To je univerzalni jezik. Jeste. I nije u pitanju fraza samo, zaista je tako. I to je taj jedan fenomen zaista koji je možda i neobjašnjiv. Ako pogledate s neke, da kažem, naučne tačke gledište ili uopšte racionalne, kako je moguće da svi razumeju Čajkovskog ili Strausa ili Brahmsa. Zato što je to jedna lepota, ipak, kao što je veliki Dostojevski rekao, lepota će spasiti sve. E, ali, od prošlog meseca i predajete na Fakultetu muzičke umetnosti. Jeste. I sada, jedna nova uloga, uloga pedagoga. E sad, prošli ste raznorazna školovanja i verujem da ste našli barem jedan onako šablon šta je to i kako biti dobar pedagog. Pa, pedagogija je jedan veliki izazov za mene, ali izazov u kojem ja zaista uživam. Pre svega u pitanju su ljudi, sjajni mladi ljudi koji su 3, 4, 5, 7 godina mlađi od mene, ili čak i ne. Tako da, ja bih to nazvao jednom lepom diskusijom koju mi imamo na dnevnom nivou, dakle, razmenom iskustava. Muzika je, dakle, nešto što je nepresušan izvor, zaista inspiracije. I, eto, imam čast da budem deo sjajnog profesorskog tima Fakulteta muzičke umetnosti. Imali smo koncert klase pre dva dana u Narodnoj biblioteci Srbije. Ja sam stigao sa puta pre desetak dana, bio sam u Meksiku, u Americi i tako. Mislim, jako je uzbudljivo i zaista divan posao u tom smislu da svi delimo tu, da kažem, ljubav prema muzici i prema lepoti. I možemo da govorimo istim jezikom o tome i da pomognemo jedni drugim, pa i oni meni na kraju krajeva. Jeste soliste jednog od najprestižnijih muzičkih kolektiva na svetu, je li tako? Marijanski teatar, da. Jeste, Marijanski teatar. Jeste. Kako je biti član jedne ovakve, možemo reći, institucije, slobodno? Pa, to je jedna imperija. Imperija, da se ispravi. Dakle, Marijanski teatar, mislim... Sankt Peterburg je tako? Sankt Peterburg je u pitanju, da. Ja sam studirao u Moskvi. I onda sam na poziv čuvenog maestra Gergijeva da se pridružim ovom sjajnom kolektivu. Ja sam bio potpuno van sebe jer to je meni bilo zaista nešto ovako, neću da kažem nedostižno jer to nije lepa reč, ali nešto što sam potajno želeo. I sa njima sam već, pa evo, 5 godina. Mislim da je, grubo rečeno, oko 1000 koncerata mojih sa njima bilo u toku ovog vremenskog perioda, a sam Marijanski daje na godišnji nivou 1000 koncerata. A vi ste njihov solista? Ja sam jedan od solista, dakle, sad smo imali veliku turneju u Americi, u Meksiku, imali smo poslednji koncert u Londonu, 2 koncerta u Carnegie Hallu, koji je hram muzike, dakle, imali smo dve pune sale,
Interesantno je da je sam Čajkovski otvorio Carnegie Hall, dakle, krajem 19. veka. Slagaću vas koja je godina u pitanju, ili neću, bolje da ne pričam ništa, ali sigurno je u pitanju kraj 19. veka. Tako da, prosto je to... Je li na programu bio Čajkovski? Tako je. Tako je. I sam Čajkovski je bio tamo. E sad pravim paralelu, zašto to pominjem? Zato što smo u Moskvi imali čast i priliku da otvorimo novu koncertnu dvoranu. Zove se Zarjadje. Ili u nekom prevodu grubom, dakle, Zarjadjica znači napuniti se nekom pozitivnom energijom, nekom muzikom. I ovo je neko punjenje. I to je sve bilo u direktnom prenosu preko 60 zemalja širom sveta. Čisto da kažemo koliko je to bitno i značajno. Bio je, dakle, državni vrh i Rusije i gosti iz celog sveta. I zaista je propraćeno kao istorijsko otvaranje jedne dvorane koja će biti tu i narednih 100 godina i 200. Dragane, hvala. Hvala što ste došli u jutarnji program, bili naš gost. I dodelimo ove note. I uživamo mi. Bilo mi je zadovoljstvo. Hvala vama. Odjavu.